С оглед на политичката ситуација во Македонија и нејзиниот развој, какви се вашите впечатоци од последната посета до сега? Па ево, ГОНГ у соради с цивилом покушава, дакле, достичи неки стандарде демократске и стандарде слободних и поштених избора. Ево, ту е ГОНГ на неки начин помаже цивилу да се промовирају ти стандарди како би Македонија имала слободне и поштене изборе. Меѓутим, нажалост, морам речи да, ево, од кога смо били пре неколку месеци у Македонија, па до сада није забележен неки велики напредак, да паче имам осеќај да се ради о статусу кво. Ту се може шпекулирати дали се ради о намерном нечињењу, дали да се намерно не желе неке реформе провести, јер претпоставувам да постои и знање и капацитет, ту су организација цивилног друштва и цивил и меѓународна заедница, дакле, која нуди одређена решења, различни експерти, меѓутим, очито нема политичке воље да се уреди стање у Македонији како би се могли одржати слободни и поштени избори и, наравно, првенствено е одговорност на онима кои су на власти. Кои се вашите препораки до цивил, граѓанското општество и до медиумите за предстојните избори? Дакле, една од основни ствари на изборима, тоест да би избори били слободни и поштени, е да имамо колико толико слободне медије. Ствара се утисак у Македонији да су медији под врло великом политичком контролом и у таквим уветима је врло тешко радити новинарима, дакле, у таквим медијима, да пружаје квалитетну информацију граѓанима, да их информирају, едуцирају, али исто тако оно што је велика улога медија је да критички пропитују власт, владајуће, дакле, све политичке актере на сцени и да отварају она најзанимљивија друштвена и политичка питања и да траже решења за то. Дојам је да то у Македонији сада изостаје и то је велика препрека за одржавање избора сукладно некаким минималним демократским стандардима и то је на крају крајева и задача Македоније. Дакле, Македонија мора испунјавати своје обавезе као чланица, примерице, Организације за европску сигурност и сурадњу. Дакле, колико се сада чини, мислим да Македонија не задоволјава те стандарде. И она друга ствар су пописи бирача. Дакле, ту и даље није било воље да се то уреди, иако су постојали начини, постојали су некакве препоруке. И оно што је најважније, дакле, да граѓани, да сваки бирач Македоније осјећа се слободно избрати опцију коју жели. Не сме се догодити да буду притисци, уцјене и застрашивање бирача. Што очекувате од тренингот на набљудувачи утре што ќе се одржи? Па, ево, оно што је велика предност Македонија, ја би рекао, дакле, велика ствар коју Македонија има, а која можда шира јавност није свјесна, је, дакле, врло активно и квалитетно цивилно друштво. Дакле, ту су првенствено организације попут Цивила, Моста, дакле, које дају свој допринос слободним и поштеним изборима. Мислам да јавност и граѓани требају то препознати, је, дакле, сваки граѓанин Македоније заслужује да се његов глас чује, да његова политичка слободна волја буде изражена кроз изборима, дакле, кроз једну слободну и поштену процедуру. И управо ту цивил допринуси у великој мјери едуцирајући бираче, охрабријући их да слободно изразе своју политичку волју и на неки начин позивајући одговорност људе који одлучују, који донесе прописе, законе, институције да раде свој посао.